Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije Sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Vidimo se prvi put posle protesta Sindikata lekara i farmaceuta Srbije koji je održan pred zgradom vlade 4.11. Mislim, uspešno, ako ste to uspeli da ispratite, pošto je postojala izražena medijska blokada. To se i dalje nastavlja. I rekao bih, na svim frontovima se bore protiv Sindikata lekara i farmaceuta Srbije, očigledno, jer nemaju odgovore na pitanja koja postavljamo. Dakle, pričamo o ministarstvu i o vladi. Konkretno ćemo danas pričati o tome šta se dešava oko reizbora direktora kliničkog centra u Nišu. Aktualno je to ovih dana u medijima. A to će biti jedan od odgovora zašto su dva velika sindikata, kako ih ja zovem, državna, samostalni sindikat i, odnosno sindikat zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti i sindikat nezavisnost pokrenuli vanredno preispitivanje reprezentativnosti sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Dakle, i tada smo govorili i zovemo ih državni sindikati zato što su jake veze koje postoje između ljudi koji su koji se nalaze i vode ta dva sindikata i poslodavaca. Dakle, u medijima je javljeno da su sindikati podržali sadašnjeg direktora kliničkog centra Niš, a u nekim pisanim medijima čak navedeno da su tri reprezentativne sindikate u kliničkom centru Niš poslali pismenu podršku za sadašnjeg direktora. Da podsjetimo, ima tri kandidata, umešana je tu i politika, ali mi ćemo konkretno govoriti o tome šta se dešava i odakle pismo podrške od sindikata za nekoga ko treba da bude izabran ili reizabran za direktora. Dakle, imalo bi logike i mogli bi da govorimo o dobroj praksi da se od sindikata traži mišljenje o kandidatima za direktora, ali da neko šalje pismo podrške nekome od kandidata, tu zaista ne vidimo ni logiku, ni smisao. Dakle, to je prvi dokaz da postoje neprincipijalne veze između poslodavca i ovih sindikata. Drugi dokaz, moram se ograditi sada ovde, dakle, pričam samo o nezavisnosti, nisam siguran da je tačna informacija da su samostalni i sindikat sestara i tehničara potpisali to pismo podrške. Treba još reći da je u subotu zakazivan, odnosno pokušan da se zakaže upravni odbor na koji su opet pozvana ova tri navedena sindikata, nije pozvan sindikat lekara i farmaceuta Srbije. Početak toga je želja nezavisnosti i ministarstva da se sindikat lekara i farmaceuta Srbije u kliničkom centru Niš ugasi. Prvi pokušaj je bio pokušaj da nam se uzme reprezentativnost, što smo mi uspešno odbranili, a zatim nastavili sa svojim principijalnim radom. Ako se sećate, ja sam na protestu pokazao jedan papir na kome su dva nalaza uzastopne mikrobiologije da špricevi koji su ušli u klinički centar Niš na dva mikrobiološka pregleda su pokazali da su zaraženi stafilokokom. Dakle, pričamo samo o onome o čemu imamo dokaze. Zašto nezavisno šalje pismo podrške sadašnjem direktoru kliničkog centra Niš? Dakle, sklapaju se kockice. Sin predsednika sindikata nezavisnosti je zaposlen na rehabilitaciji u kliničkom centru Niš, a on je profesor fizičkog vaspitanja. Dakle, pričao sam već dva puta o tome da je Zoran Ilić predsednik nezavisnosti na sastancima u ministarstvu, kada se pričalo o katalogu radnih mesta, pokušao da se u taj katalog radnih mesta ubace i profesori fizičkog vaspitanja koji bi trebali da rade u zdravstvenoj ustanovi. Tada je pomenuo da se radi o dva takva slučaja.
Naravno, reagovali smo na to, potpuno razumemo šta znači da neko ostane bez posla, radi se o javnom sektoru, može se to regulisati, dakle mogu ti profesori fizičko koji su zaposleni u zdravstvu da pređu da rade u prosveti gde i treba da rade. Svakako ne smemo dozvoliti da u katalogu radnih mesta za zdravstvo stoji da radi profesor fizičkog vaspitanja. Ali kao što vidite, ovo pismo podrške sadašnjem direktoru za reizbor u Kliničkom centru Niš je direktno vezano za to. Dakle, zaposlen je sin predsednika nezavisnosti u Kliničkom centru Niš. Treba još dodati da se menjao čak i statut i pravilnik o sistematizaciji radnih mesta, da bi se izmenio opis radnog mesta glavnog tehničara kliničkog centra, gde bi najlogičnije bilo da je neko sa najviše škole ili sa najviše iskustva, ali svakako neko, ne neko sa srednjom medicinskom školom, pored svih onih koji su zaposleni u kliničkom centru Niš. Opet se radi o nekome koji je bitan u sindikatu Nezavisnost. Dakle, morat ću da pročitam zakon o radu, član 218, gde se govori o reprezentativnosti sindikata, a mislim i uopšte o legalnom i legitimnom formiranju sindikata ili funkcionisanju. Dakle, sindikat se smatra reprezentativnim ako je osnovan i deluje na načelima slobode sindikalnog organizovanja i delovanja. Druga tačka je ako je nezavisan od državnih organa i poslodavaca. Očigledno vidimo da ovde sindikat nezavisnost nije nezavistan od poslodavca, pa bi zbog toga pre ministarstvo ili sam poslodavac ili agencija za mirno rešavanje radnih sporova ili neko ko bi već trebao da se bavi time, morao da reaguje i da se reprezentativnost uzme sindikatu nezavisnost i svakako da se spreči dalji nepotizam i korupcija ovim pitanjima. Dakle, da ponovim. Prvo, u Kliničkom centru Niš postoje 4 reprezentativne sindikata, dakle i Sindikat lekara i farmaceuta Srbije. Nije predstavnik ovog sindikata u subotu pozvan na upravni odbor na kome je trebao da bude izabran, odnosno reizabran direktor. Došlo je samo 2 člana, dakle taj upravni odbor nije uspeo. Dakle, rekao sam da je umešana i politika, pretpostavljam pre zbog toga nego zbog ovoga o čemu mi pričamo, ali smatramo da je za društvo jako bitno da se spreči ova pojava. Dakle, ako je sindikat taj koji nije nezavistan, ne postoji niko ko će zaštititi radnike. Dakle, opet apelujemo na sve zaposlene, prvo da ili promene rukovodstvo sindikata Nezavisnost ili napuste taj sindikat, da svakako se u javnosti čuje da nije istina da su svi sindikati podržali direktora i da se kaže da sindikat nije tu da bilo koga podržava, već može samo da oceni kvalitete te osobe koja je konkurisala za mesto direktora. Dakle, ponovit ću, menjen je pravilnik o sistematizaciji, sigurno je tu kršen zakon o zdravstvenoj zaštiti, ko to može da bude glavni tehničar Kliničkog centra Niš. Ja molim medije da zaista krenu da ispitaju šta se to dešava u Kliničkom centru Niš, posebno što se sada tamo pravi nova zgrada Kliničkog centra i što se o tome mnogo priča. Priča se da će biti zaposleno i novih 140 radnika. Nije se reklo da su to radnici, zdravstveni radnici koji jedino u ovom trenutku nedostaju u sistemu. Dakle, videli smo prošli put podatke Batuta gde na 12.000 nemedicinskih, ponoviću, administrativnih i ovakvih radnika, dakle građevinskih, profesora fizičkog uređenja, eksterijera i tako dalje, ti radnici zaista nemaju mesto u zdravstvu. Pored tih 12.000, još 3.500 je naknadno angažovano nemedicinskih radnika. Jako se plašimo šta će se desiti kada počne racionalizacija u javnim preduzećima, u EPS-u, u PTT-u i tako dalje.
plašim se da se ne desi da ovakvim funkcionisanjem ovih takozvanih velikih sindikata koji će gledati da te ljude negde udome uz ministarstvo koje dozvoljava da se započnu dve racionalizacije, a da se nijedna ne završi, a da podsjetim, ove godine, odnosno prošle godine je izdvojeno 9,5 miliona evra da bi se isplatile tužbe koje su izgubljene od strane poslodavaca od radnika stomatoloških službi od 2007. To je ujedno i najava ovoga o čemu će dalje pričati doktorka Slađana Petrović, Svetlana Petrović-Đorđević, izvinjavam se, koja je stručni saradnik što se tiče stomatologije. Dakle, upozoravali smo ministarstvo na sastancima šta će se desiti i evo sada to što smo mi pričali, a nisu hteli da nas poslušavaju, je počelo da se dešava. Izvolite. Sad u redu, jeste. Dobar dan, evo mene ponovo. Mislila sam da će se odavno završiti problem racionalizacije u stomatološkim službama Srbije, međutim, to očigledno nije tako. Upravo se dešava ono što smo nagoveštavali još pre godinu i po dana, odnosno od maja 2015. na prvim sastancima u ministarstvu. Tada smo na prvom, drugom i trećem sastanku sa predstavnicima ministarstva, gde su bila prisutna sva četiri reprezentativna sindikata. Ja, ispred sindikata lekara i farmaceuta, tvrdila sam da onako kako je to planirano, doći ćemo opet na isto, da će padati tužbe i da će ponovo da zaposleni dobijaju otkaze, a posle toga da dobijaju sudske procese. Nadam se da sam dobro rekla sudske procese. Nisam pravnik, ako pogrešim negde pravno, ne zamerite mi. I upravo se to i desilo. Pritisak je prvo mi kao sindikat tada smo dali predlog da se uopšte ne ide dalje u racionalizaciju, da od 2007. godine se dosta ljudi već sklonilo sa posla, da službe funkcionišu tamo gde ne funkcionišu, da se nađe neko rešenje. Ministarstvo nije imalo sluha za to. Bilo je razumljivo, ajde da kažemo, shvatili smo da onih 9,5 miliona koje su dobili, ne znamo od koga, koje su trebali da plate za sve one sudske presude koje su izgubili od 2007. godine do 2015. godine, koje podrazumevaju ne samo ove presude, nego i sudske troškove, sudske troškove i sve što ide u sto, da je to moralo da se završi do 12.12.2015. To je bio dan D kada se završavalo s racionalizacijom. Bio je izvršen veliki pritisak na nas. Imali smo 5 ili 6 sastanaka, možda ću pogrešiti za jedan, gde smo se dogovarali, prinuđeni da prihvatimo da se mora u racionalizaciju. Dogovarali smo se oko kriterijuma. U toku tog dogovaranja, odjednom je direktorima ustanova primarne zdravstvene zaštite u Srbiji stigao je dopis u čijem zaglavlju su bila sva četiri sindikata i ono otprilike kako smo planirali da bude, kako bih ja to rekla, po kom sistemu bi se određivalo ko je višak, a ko ne. Ministarstvo je to poslalo, niko nije potpisao. Znači, ni niko iz ministarstva, niti iko iz ministarstva, niti iko od sindikata. Ali opet smo imali jedan sastanak, rečeno je da idemo dalje, da to mora da se završi, izvršen je pritisak na direktore. Direktori su tada tražili jedan sastanak sa ministarstvom i koliko smo obavešteni, bila su dva, ja sam bila na jednom, gde su došli direktori ustanova iz cele Srbije i rekli su, mnoge su bile ustanove u blokadi, da zbog plaćanja tih sudskih troškova, tih izgubljenih presuda su im ustanove u blokadi, da se boje da će se isto desiti i sa ovom sledećom racionalizacijom. Nakon tog sastanka s direktorima i u toku svih ovih sastanaka koje smo imali stalno, ja sam, kao i kolege pojedine, i sindikata opominjala da će isto da se desi i sad, jer je opet, nije zakonski utemeljeno to što se radi. Mi smo davali dva predloga, jedan koji je povaljen po zaposlene da ostanu svi, pa oni koje plaća fond, da ih plaća fond, a one koje ne plaća da sami zarade za svoju platu, ukoliko rukovodstva kuće smatraju da oni to mogu. To nije bilo prihvaćeno. Rečeno je da mora svi da se isto boduju po istim kriterijuma. I šta se desilo? Direktori su krenuli u to, neki snalazio se ko je kako ume zvao, neki su zvali sindikat, mi smo pokušali da svima izađemo u susret, mada mi nismo savjetnici direktora, ali
u želji da to bude što pravednije, stvarno smo davali savete kako se to radi. A ja sad s ovog mesta mogu da kažem, možda će mi neko zameriti, svaka čast onim direktorima koji uopšte nisu sproveli racionalizaciju, a ima i toga. Znači, ima direktora koji su imali dovoljno hrabrosti da kažu, ovi naši stomatolozi dobro rade, zarade svoju platu i ja im neću dati otkaz. Nemojte me terati da imenujem, da ih imenujem, ja mogu, ako treba, sad nije momenat da ne bi bilo neprilike zbog, nije momenat da se o tome priča. Znači, ti stomatolozi su ostali da rade, tim direktorima svaka čast, govorim i o srednjem kadru, znači sestrama i tehničarima. Oni direktori koji su poslušali, ne optužujem, oni su dužni bili da poslušaju ono što im kaže ministarstvo. Stigao je dopis o kriterijima, oni su pokušali da ga sprovedu najbolje moguće. Ali tu se desilo ono što smo mi napominjali. Biće malverzacija, biće zloupotreba i to se upravo desilo u pojedinim ustanovama, u nekima drastično. Jedna od ustanova bila je Kuršumlija, Dom zdravlja Kuršumlija, kojim ja pre toga nismo imali neke posebne kontakte, ali su nas zaposleni iz toga doma zdravlja pozvali da im pomognemo. Mi smo otišli dole, da se ne ponavlja, da skratim priču, jer je dosta bilo priče o tome. Bilo je i ovde. Bilo je i u medijima, govorim i u pisanim medijima, bilo je i u elektronskim medijima. Danas će, recimo, na prvom programu Radio Beograda, u emisiji Ovo je Srbija, mislim da se tako zove, biće upravo ista ova tema, znači nepotizam i korupcija u tom domu zdravlja, misli se na direktorku doma zdravlja, doktorku Uraniju Petrović. Ona je od tad do sad, znači pre toga je već je bila optužena za korupciju i osuđena, pa je izgubila neke sudske procese. Evo sad, samo na osnovu tužbi doktorke Jelene Arsenijević, koja je specijalista opšte medicine, ima pet dobijenih presuda, jedna je datira od pre neki dan. Danas, sad nam je stiglo na uvid, mislim, ne pričamo na pamet, sve smo proverili. Doktorka Jelena Ristić, stomatolog, koja je udaljena s posla i dobila otkaz, i doktor Miroljub Đurić, takođe stomatolog, koji je dobio otkaz, su tužili. Doktorka Jelena Ristić je pravosudno dobila ovaj proces, znači presuđeno je u njenu korist, da mora da se vrati s posla i sve što ide uz to. Doktor Miroljub Đurić takođe jedino što još nije dobio presudu, pisano ono nakon toga. To znači da će se oni vratiti na posao, a desilo se to, ono, samo ću da podsjetim. Kolega Đurić je posle 17 godina rada u dečoj službi prebačen u drugu službu u januaru, pazite na datum, 2016. A do 12.12.2015. trebalo da bude racionalizacija završena. Na taj dan je direktorka svoju ćerku, koja je dotle bila nezaposlena, zaposlila i ugovorila sa fondom, a onda je njega u januaru mesecu sa mesta načelnika službe dečije prebacila na opštu medicinu, da bi ga posle nekoliko dana proglasila tehnološkim viškom, bodovala ga po kriterijume koje je sama odredila. Isto je važilo i za doktorku Jelenu Ristić, koja je bila na porodiljskom bolovanju i koja je morala biti bodovana po proseku, što ona nije uradila. Zašto dvoje? Dvoje zbog toga što ista direktorka imala sakrivenog doktora. Ja to tako, to je jedini slučaj u Srbiji koji smo našli. Znači, pored svih ovih koje je bodovala, imala je doktorku i koja je danas tamo, koja nema na spisku zaposlenih, ali su nam pokazali, ja i doktor Pani smo bili u Kuršumliji, pokazali su nam da se ona nalazi na listama dežurstava subotom i nedeljom. Ona je tu radila već nekoliko godina, plaća je dom zdravlja iz svojih sredstava. Znači, ne fond, dom zdravlja ima pravo da to radi, ali nema pravo da otpušta i da viče da ima visok zaposlenih, a da pritom prima one koje ona plaća i koje ne rade samo za pare, nego rade i za fond. Dobro, kako bih rekla, možda neće biti jasno to fond, ne fond, ali generalno to je jedan klasičan primer korupcije, pod jedan. Neka otkriju gde je tu, gde se tu, odakle dolazi korupcija. Drugi, mi to znamo, ima ko je za to zadužen. I drugo je nepotizam. Znači, spomenuli smo ćerku. I treće, ovi lekari koje smo kontaktirali, oni su nam rekli da su svi bili u policiji. Neki su čak sami sebe tužili. Doktor Đurić je sam tražio da istraži ono zašto je on optuživan. Čovjek je izašao, bio na naslovnoj strani jednog tabloida koji se zvao Afera, kao najgori ubica i najveći lopov. Pitalo je za li lopov još na slobodi. Ovo je čovjek koji izgubio posao, troje dece, koji je radio svoj posao kako treba. On je sebe tužio, dobio proces.
Tražio da se ispita sve ono što je navedeno, lažno navedeno od strane direktorke Doma zdravlja. Da je samo stomatologija. Rekla sam, ima još 5 procesa koji nisu stomatologije. Pritom, napominjemo, ne radim rengen godinu i po dane koji je bio glavni kad se otvarao Dom zdravlja kad ona dolazila na vlast. Bila izabrana za direktora. Sada od pre neki dan im ne radi ni mamograf, jer je rečeno da nije godinu, godinu i po dana, kako se to kaže, atestiran. Stavljena je neka devojka da radi tu, koja je mlada, neudata, nije još rađala, normalno, neko je tužio. Došla je inspekcija i zatvorila je, zabranila je rad. Znači sad nemaju ni rengen ni mamograf. Rengen je pokvaren i to smo pričali ovde zato što nije regularno pozvat servis kad se pojavio kvar, kad je nagovešten možda kvar, nego je pozvala neke lokalne tu koji su tako ga popravili da više ne može ni da radi. Bilo je planirano da bude prodat, pa smo mi digli kalamu, pa je to zaustavljeno, Bogu hvala, ali rengen je još uvek tamo ne radi, mamografija još uvek tamo ne radi, taj deo Srbije nema te usluge, ide u Niš i to je to. I u Prokuplje, čini mi se, za nešto od toga. Isto, samo ću navesti još neke domove zdravlja, da ne nabrajam dalje. Znači, kad smo, ono zbog čega smo počeli, a to je da se sudski procesi gube, sudski proces je dobijen u Vračaru, sudski proces na Domu Beogradu još na samom početku. Neki su dobijali po sistemu da nije bilo, da nije određena prethodna sistematizacija i išli su po toj osnovi, a ovi ostali su išli po osnovi toga da nije poštovan, da nije bodovano kako treba. Znači, događa se isto ono. Sada će direktori, ne direktori, nego ustanova, pa opet ne ustanove, nego mi korisnici usluga, odnosno mi koji plaćamo porez, morati da platimo greške nekog ko je smislio sve ovako kako je smislio. Ja ne bih sve da svalim na direktora i tad sam rekla da će direktori da budu krivci, bili oni na ovaj ili onaj način kriv, ali nisu krivi oni, nego oni koji su ih natrali da tako rade. Eto, toliko za sad, a mi ćemo vas obaveštavati dalje kako ide. Ja mislim sad, iz dana u dan mi dobijamo, javljaju se ljudi jer se završavaju sudski procesi, znači morat će da im plate što nisu radili, da im plate, već kako to ide, ne znam, po sudu, ne znam, pravnica bi mogla da mi pomogne, za duševni bol, za ovo, za ono, sudske troškove, advokate i sve to. Opet ćemo da platimo mi osiguranici, a nemamo para da zaposlimo nove doktore. I ako mi dozvolite, ja bih nešto uz ovo dodala. Danas sam slušala, gledala televiziju, državni sekretar Meho Mehmutović je rekao da će po lekaru opšte medicine, lekar opšte medicine imaće 15 minuta za pacijenta. Ja sam odskočila od sreće sa stolice, to znači 4 pacijenta po satu, idemo 8 radnih sati bez pauze, ajmo matematiku, znamo toliko mi medicinari, 4 puta 8, 32, tako, 32 pacijenta dnevno. Rekao, i to je super kad slušaju gledaoci koji ne znaju suštinu, a gde ćemo ono do 50, 60, koliko u toku dana primi jedan lekar? Ko će to da primi? Znači, po zakonu ti je toliko, a ono ostalo, ne kaže se narodu da ono ostalo nema ko da primi. Ajmo, molim ministarstvo, primite one doktore koji čekaju na birovu, oni mogu da budu lekari opšte medicine, njima ne trebaju im specijalizacije da bi radili. Primite ih, ako nemate para, imate 3.500 na medicinskog kadra viška, pa gledajte, tu se negde naćete. Hvala lepo. Ja bih samo još da dodam, dakle, ovo o čemu je pričala doktorka Svetlana, dakle, jako bitno, ponovo osiguranici i ponovo iz fonda, ponovo od novca koga znamo da nema dovoljno ni za lekove, ni za materijal, a priča se da nema ni za plate, dakle ponovo će se gubiti sudski sporovi, ponovo će biti zatrpano pravosuđe, ponovo se plaćaju veliki novci zato što se neko, ja moram da kažem, igrao. Dakle, zaista smo ih upozorili, postoje naši dopisi, na svim sastancima smo istakli ovo o čemu pričamo. Dakle, zaposleni u stomatologiji su mogli da zarađuju novac za te ustanove. Ostali su da rade ljudi koji tu nemaju mesto. Ovo što je doktorka koleginica sada rekla, dakle, 2700 ima lekara na zavodu. Svi da se odmah prime.
opet je pitanje da li će moći da se nadoknadi, da se pruži kvalitetna zdravstvena usluga. Dakle, lekar opšte medicine, a i specijalista u ambulanti pregledaju između 50 i 80, 90 pacijenata. Shvatite, zaista je nemoguće odraditi kvalitetan pregled sa takvim brojem pacijenata. Dakle, rečeno je pregled lekara opšte prakse 15 minuta, a specijaliste 30 minuta. Ako se dobro sećam, a sigurno se dobro sećam, prvi pregled je 15 do 20 minuta, a svaki ponovni, odnosno prvi pregled 20 do 30 minuta, a ponovni pregled 15 do 20. To su merila akreditacije zdravstvenih ustanova. Većina zdravstvenih ustanova je akreditovana. Nažalost, direktori, a pojavilo se to na društvenim mrežama, šalju dopise i naređenja gde lekar po pacijentu ima 10 minuta. Verujte, to nije dovoljno, posebno sada dok IZIS ne funkcioniše kako treba i dok vam zaista treba puno vremena da zavedete tu elektronsku dokumentaciju. Dakle, molimo ministarstvo da se uozbilji, molimo da počnemo ozbiljno da razgovaramo i da naša rešenja koja smo davno ponudili usvoji. Uopšte ne tražimo autorska prava, samo da u zdravstvu u ovoj državi bude bolje. Dakle, vrlo je problematično što mi nešto sugerišemo, kritikujemo, predlažemo, a prvo se radi kako ne treba, potroše se novci i vreme, a onda posle godinu dana se vraćamo na ono što smo rekli. Dakle, zašto ne postoji dobra volja, pitamo ponovo, ponovo smo pisali premijeru, obratili smo se pismeno, dakle, ignorišu nas kao da ne postojimo. Neće da bude dobro Srbiji ako lekari zaista odu odavde, onda nas zaista neće biti. Nemojte nas više ignorisati, molim. Ako imate neka pitanja, izvolite. Ovako, prvo što me zanima, to je da li je ova gospođa u Kuršumliji još uvijek direktor? Da, jeste, doktor Kavranija Petrović je još uvijek direktor. Evo, danas će o tome biti reči, rekla sam na prvom programu Niški studio, upravo to. To pitam zato što znamo da je jedan broj direktora smenjen posle ove poslednje, da kažem, intervencije ministarstva, kad je ono jedno dete od 8 godina umrlo. Znamo da su neki direktori smenjeni i znamo da su neke obrazloženja za smene bile tipa neki WC u domu zdravlja nije bio čist ili tako dalje. Znači, niko, da li vi imate podatke, da li je neko od njih smenjen zbog ovih malverzacija koje su radili od direktora ili su smenjivani samo po nalazima tih komisija koje su nalazili neke gluposti? To je drugo pitanje. I treće pitanje, da li je uopšte ministarstvo sprovelo neke mere odgovornosti direktora zbog gubljenja tih silnih sudskih procesa, odnosno gubljenja ogromnih materijalnih sredstava iz budžeta, znači znamo da su to sredstva svih nas, poreskih obveznika, koje su otišle za naknade lekarima koji su dobili sudske procese. Da li je bilo koji direktor zbog toga odgovarao? Imate li podatke? Hvala vam na tom pitanju. Mi smo na prva tri sastanka, znači juni, juli, avgust 2015. insistirali, doktor Panić i ja, na tome da ministarstvo odredi odgovornost direktora i materijalnu odgovornost. To nije prihvaćeno. I tad smo onako, malo možda bi to bili bezobrazno, komentarisali, super, on će da pogreši, a vi ćete da ga smenite i ga stavite na bolju dužnost. Oprostite na ovako proizvoljnosti, otprilike tako izgleda. Do sad nismo čuli da je neki direktor smenjen zbog toga što je nešto pogrešno što uradio vezano za stomatologiju. Rekla sam već, doktorka Uranija Petrović je još uvek direktor. Mi smo očekivali da će sad, nakon ovih izbora, ona biti smenjena zato što sam ja lično, ne samo što sam izlazila u medije, ja sam lično, prvo je sindikat slao zvanično svu dokumentaciju, ne za jednu smenu, za pet smena je mogla da bude razlog. Onda mi je profesor, državni sekretar, doktor Vekić rekao da on to do njega nije stiglo. Onda sam ja iskoristila jednom, što kaže, mogućnost da nije mogu da me odbije. Pa sam uručila ceo taj štost
tih dokumenata i rekla sam, evo vam o korupciji, evo vam presude, evo vam sve, da vidimo šta će. Pitao on, jel imate to? Ja kaže, kako da ne, nije očekivao, ja izvadim i dam mu. Ništa. Čula sam da je još jednim putem stiglo do, preko nekog poznatog novinara sa Radio Beograda, da je stiglo sad do ministra. Nadam se da jeste. Opet ništa, možda nije, ne proziva ministra. Tako da, kaže vam, ništa nije urađeno. Ona je uspela u svoje neke veze da izađe u medije i da tako oblati pre svega ovog kolegu Đurića, da ja da sam na njegovom mestu, ja ne da bi je tužila da dobijem, da me vrate na posao, nego bi je ganjala do Boga za sve ono što je napisano o njemu, ni krivom ni dužnom. Znači, ne da plati, da robija. Verujte, evo to govorim kao čovjek i kao žena, i kao lekar i kao kolega, kako god hoćete. Znači, ništa do sada se njoj nije desilo. Ona je i dalje radila to što je radila. Usput, ajmo malo da pomognemo i nemedicinskim. Smenila je, ona je valjda radila, šalterski službenik je bila u domu zdravlja. Nju je proglasila tehnološkim viškom. Dobila je otkaz nešto nakon doktora Đurića, a posle toga je zaposlila nekog drugog. Znači, radi ko što. Zašto se to radi, koliko ona treba, koje su tu veze, ne bi, znate šta, znamo mi sve, ali ne možeš da izneseš nešto što nemaš pisani dokument, pa je jako opasno. Ali ja molim ministarstvo da još jednom razmisli, i ministra, i premijera molim, govorimo stalno o korupciji, a posebno ministra policije. Njemu je svaka treća reč borba protiv korupcije. Izvolite, gospodine ministre, tražite dosije doktorke Uranije Petrović, pa odlučite da li je za smenu ili nije. Eto, toliko od nas. Ništa drugo ne tražimo, samo da se postupi po zakonu. Tužioci kažu da su im vezane ruke. Sudije su izjavljivali, ovi, kako se zovu, policajci, da su prijave da su im vezane ruke. Ja ne znam ko im vezuje ruke, ja mislim da je ministar policije dovoljno sposoban i stručan da vidi ko je vezu ruke i da nađe način da se te ruke odvešu. Eto, toliko. Nisam vam još jedno nešto ste me pitali, možda sam propustila, 1, 2, 3, smenjena je, znači... Provedena zbog odgovornosti, zbog izgubljenih sudskih procesa, nego su, znači, trivijalni. Ali da vam kažem nešto, morate nešto da me razumete. Direktorima, ja ovog puta stvarno ne upirem prst samo na direktore, to sam i u početku rekla. Njima su stigli dopisi, oni kako su se ljudi snašli su se. Manje ustanove nisu umele čak ni da razumeju kako se boduje. Mnogi su mene zvali u sindikat, znači direktori su molili od sindikata da im se pomogne kako da rade to takozvano ponderisanje, bodovanje. Mnogi su se poslije zahvaljivali zato što su uspešno uradili, pa ih niko nije tužio. Ali ima neke koji se nisu snašli, nisu umeli, ili koji su zlonamerno uradili. Ali do sada ne znamo da je iko smenjen, tako da ne bih smela da prozovem sada zbog toga bilo koga. Eto, toliko. Osim ministarstva. Georgi Mitemondo portal. Možda samo da pojasnimo ovaj drugi talas racionalizacije. Da li ima rok, znači do kad mora da se završi, i koliko ljudi je predviđeno, da li postoji neka brojka da je naloženo da toliko ljudi mora da ode. Znači ti? Imao je rok, ja sam rekla, to je bio 12. decembar 2015. Međutim, recimo, racionalizacija u ovom domu zdravlja Kuršumlije je rađena od 2016. Početkom 2016. Znači, radio je koji kako hteo. Zvanično je rok završen. Zvanično je završen, sad idu tužbe. Ali imate slučajeva gde nije bio, iskreno rečeno, bilo je direktora koji se nisu snašli u zakonskom roku, pa su molili za produženje da bi ispravili greške. To su uradili i to je otprilike bilo ok i nije bilo tužbi. Ali ima kao i ovaj slučaj gde je rađeno van rok. Jednostavno, rok je probijen. Ne samo što je van roka, nego je plus toga i po kriterijima koji nisu preporučeni, po kriterijima koje ona je sama odredila. A isto tako, ja se izvinjam, stvarno nemojte da me neko prozove da hoće, da mi je cilj da stomatolozi dobiju otkaz i ostali, nego kažem, ponavljam, svaka čast direktorima koji nisu radili racionalizaciju, jer su upravo radili ono što smo mi savjetovali, našli su mogućnost da stomatolozi i stručni kadar koji u njih srednji može da zaradi svoju platu i da biološkim putem polako, to je dosta star kadar specijalistički, da polako ide u penziju i da se to svodi na nivo sistematizacije koja je predviđena. Eto, toliko. Dakle, dva su talasa racionalizacije, tako da ih nazovemo. U prvom su trebali da odu svi stomatolozi i neki nemedicinski radnici.
Desilo se da su neki stomatolozi od tih da nisu otišli, zato je u drugom krugu racionalizacije. Dakle, to su ovi rokovi koje je doktorka rekla, to je tad trebalo da se završi. Koliko znamo, otpušteni su samo stomatolozi. Početo je sa nemedicinskim radnicima, ali ništa nije urađeno. Dakle, ova dva sindikata državna koji su krenuli na nas u ime države, su krenuli upravo da bi zaštitili te nemedicinske radnike, jer sada po posebnom kolektivnom ugovoru svi koji su izabrana lica u sindikatu su zaštićeni od te racionalizacije. I onda, na primjer, tog profesora fizičkog stave da je nešto izabran u sindikatu i on ne može da dobije otkaz. Dakle, predlog sindikata lekara i farmaceuta Srbije je bio da budu zaštićeni samo predsednik osnovne organizacije lice za bezbednost i zdravlje na radu. Dakle, dve osobe koje ispred sindikata mogu da budu u konfliktu sa direktorom i kojima je to posao. Svi ostali rade u sindikatu, nema razloga da budu zaštićeni od racionalizacije. Dakle, ne možete štititi nekoga ko tu nema radno mesto ni po katalogu radnih mesta, odnosno sada plaćamo dugove onoga što se radilo prethodnih 15-20 godina. Naš predlog je bio upravo da zbog viška nemedicinskih radnika, administrativnih i tih koji ne trebaju da budu tu, da oni budu otpušteni, da stomatolozi ostanu da rade. Imamo problem, još obećanje je bilo u ministarstvu i rečeno je da ne mogu profesori biti zaposleni u dva ministarstva, ministarstvo zdravlja, ministarstvo prosvete. Još uvek to nije regulisano. Dakle, problem je zato što ne može očigledno da se tim profesorima koji zaslužuju da budu nagrađeni adekvatno, ne mogu se obezbediti valjane plate, pa primaju plate sa dva mesta i nekome zauzimaju mesto. Dakle, da je otišlo 1000 profesora, nije moralo da ode 780 zaposlenih iz stomatologije. A tih 780 zaposlenih iz stomatologije bi onda doprinosilo da ta ustanova nešto zarađuje. Odnosno, ovo što reče koleginica, dakle, morali smo da pomažemo direktorima i pravnim službama ustanova da rade svoj posao. Nije istina da im je teško. Dakle, oni su plaćeni za to, oni su hteli da budu direktori, oni su konkurisali, oni su dužni da znaju da taj posao odrade. E, to je problem, što se pogrešni ljudi nalaze na pogrešnim mestima, zato što se neracionalno radi, zato nema novca u zdravstvu, nije istina da su mala izdvajanja. Dakle, dajte da vidimo prvo gde je novac u zdravstvu, gde se to odliva, ne bi smeo. Dakle, rekoh 9,5 miliona spremljeno samo da se plate sudski troškovi u stomatologiji. Dakle, ti ljudi su samo vraćeni na posao, niko nije tražio neku drugu odštetu, a mogli su. Znate, kad vas neko drži i maltretira po sudu 2, 3, 5 godina, kada vrše razne pritiske na vas i tako dalje. Dakle, kada se pričalo o tome u ministarstvu, ja to ponavljam, izvinjavam se kolegama i zaposlenim, ja sam tada rekao, mi smo sindikat i moramo da branimo radnike. Treba da vas pustimo da odradite ovo ovako kako ste planirali, sve ćete da izgubite na sudu. Ali tu se radi o parama osiguranika, tu se radi o našim parama, tu se radi o parama od kojih se kupuju lekovi, materijalna sredstva, od kojih ustanove funkcionišu i od kojih na kraju i mi primimo platu. Dakle, ne možemo da dozvolimo da radite van zakona, ne možemo da dozvolimo da radite preko kolena. Zato je sada sindikat lekara i farmaceuta Srbije problem. Mi smo potpisnici posebnog kolektivnog ugovora koji važi do kraja sledeće godine. Do tada pokušavaju da nas lome raznim načinima, raznim pritiscima, raznim ignorisanjima, time što nas više ne zove. Dakle, poslali smo i upozorenje ministru za kršenje ustava i diskriminaciju, jer od 4 reprezentativne sindikata nas ne zovu. Zamislite sada šta pokušava da uredi ministarstvo i da li je to zaista pametno da radi jedna vlada i jedna država, da izvršioce posla glavu seče. E sad, pitamo da li nekome treba još nešto da se objasni kada neko hoće lekare da ukloni iz pregovora. Neko ovom zdravstvu ne želi dobro. Molimo da se podhitno vidi ko i zašto i da se to spreče. Mogu li nešto da dodam? Dozvolite mi, ministar je pre neki dan rekao, ne plašim se ja lekara, zašto bi se plašio lekara, pa i ne treba da se plaši, mi čak želimo da mu pomognemo.
verujemo ono što on kaže. Hoćemo da verujemo ono što on izjavljuje, da hoće da se bori protiv korupcije i za bolju Srbiju. Naš je cilj da mu pomognemo, a ne da idemo protiv. Ali možemo da pomognemo samo ukoliko mu ukažemo na greške koje prave njegovi saradnici. Ja ne znam koliko i šta stiže do njega. Ja normalno ljudski razmišljam koliko puno radi i koliko problema ima i čime se sve bavi, sigurno da ne može da mu ovo bude nešto od prioriteta, ali generalno mislim da zdravstvo nije nešto što treba da bude na repu. I vrlo je bitno da bude obavešten. Neka ga samo da bude obavešten, zato i nas nema u medijima. Znači, koristimo društvene mreže kao klinci, Facebook i tako nešto da bi obavestili svoje zaposlene, svoje kolege. Mislim da je to sramota. Samo još nešto, pitali ste za, mislim da se niste razumeli pitanje, dve racionalizacije. Jedna je bila 2007. pa je završena. Druga racionalizacija je bila 2015. i trebala se završiti 1.12.2015. Ova racionalizacija o kojoj je spomenuo doktor Panić, to bi u stvari trebala biti druga dva. To je racionalizacija koja je išla paralelno sa racionalizacijom medicinskog kadra, mislim ovde na stomatologe i stomatološke sestre i tehničare i nemedicinskog kadra. Pa je rečeno, ajmo prvo da završimo stomatologe, pa su nas dušno pomagali ovi drugi sindikati, a kad je došao red na nemedicinski kadar, to se zaboravilo, znači više nije bilo racionalizacije. Samo to smo hteli da kažemo, znači ne znamo da li je završeno ili nije. Dakle, nisu nigde nemedicinski otpušteni, a i tu se pravila farsa. Dakle, nisu se bodovali administrativni radnici, svi nemedicinski radnici, nego su bodovali higijeničare da bi po provinciji zaplašili ljude. Dakle, činjenica je da sigurno nedostaje higijeničara, bolničara, onih koji se vozača, onih koji se brinu i pomažu nam da pružimo adekvatnu negu pacijentima. Dakle, veštački su se delili zdravstveni centri na domove zdravlja i bolnice, onda je deljena i administracija, pa je još i uvećavana. A zakon dozvoljava da može administrativni deo da bude zajednički za dve ustanove. Dakle, neko je silom nemedicinske radnike gurao kao socijalni program u zdravstvo, a sada ima problem da otpusti te ljude, odnosno da ih zbrine na neki drugi način. Zaista ne smatramo ni da su zdravstveni radnici, a najmanje pacijenti krivi za to i pozivamo, dakle, odgovorne vlast da sprovode zakone koje su sami doneli. Dakle, sve vreme pričamo samo o sprovođenju zakona koje je trenutno važan, ništa preko toga. Još ja bih neko? Samo da dodam, ja se izvinjam, setila sam se, vi ste postavili prethodni sagovornik je postavio tri pitanja, pa kad ih tri, ja ima puno odgovora, nešto sam propustila što je, čini mi se, bitno. Ja sam, kad sam priložila tu dokumentaciju koja je sa svim bila dovoljna za jednu ozbiljnu smenu i trenutačnu smenu, pitala sam posle toga profesora Vekića, državnog sekretara, zašto to ne urade? On je rekao da ima veliki otpad od lokalne samouprave i da oni ne mogu da utiču na lokalnu samoupravu, da su oni njima skrenuli pažnju, ali da oni nemaju uticaj na lokalnu samoupravu. Moj odgovor je bio njemu, a sada i pitanje opet ministru i premijeru. Šta će nam onda ministarstvo zdravlja? Ako svaka lokalna samouprava odlučuje o svemu i ako svaka lokalna samouprava ima svoje ministarstvo zdravlja, ajmo, nek svaka lokalna samouprava ima svoje ministarstvo zdravlja, pa onda nemamo vršno. Mislim da me, malo ironično, ali mislim da me razumete. Znači, meni državni sekretar kaže da nemaju uticaja, da smene nekog ko krši zakon, nekog ko je pod korupcijom, nekog od koga postoji nepotizam. Znate šta, treba biti naivan pa poverovati u to, toliko. Još neko? Hvala vam lepo, prijetno.